Rtanj je iznenadio, pobedio Koluboru, tako da ja bih rekao da je malo uneo više ozbiljnosti. Neću reći strepnje, ali morat ćemo da se stegnemo. Tako, mi svaku utakmicu smatramo najozbiljnije, da kažem, pa i ekipu Boljevca. Znamo da smo u prvom delu prvenstva izgubili tamo na produžetku, gde smo igrali fenomenalno, da kažem, do pred kraj, 38-39 minuta smo odigrali fenomenalnu utakmicu, izgubili, dali su neke šuteve koje nisu trebali da daju, da kažem, i prelomili utakmicu na produžetku velikih 11 razlike na kraju, da kažem i to. Mi smo spremni, što je najbitnije, kad smo kompletirali sastav, stvarno fenomenalno igramo, imamo dosta pobjede, već 4 pobjede na strani, imamo vezanih 4 pobjede na strani, tako da nemamo nikakvih problema. Ekipa Boljevca je jedna ekipa koja igra dosta kolektivno, da kažem, nezgodna za branjenje, dosta agresivne odbrane i sa dosta preuzimanja, tako da ćemo imati dosta problema. Međutim, spremni smo za ovaj meč, spremamo se još od prošle nedelje, da kažem, i pre plane smo počeli za njih da se spremamo, tako da smo najozbiljnije, kao što ste rekli, shvatili ovaj meč. Oni su iznenadili Kolubara, videli smo. Očigledno da onim glavnim igračima Kolubara, vidim po statistici, nije išlo kao u Pirotu. Tako, znači oni njihovom agresivnom odbranom su sigurno izostavili njihove glavne igrače. Oni imaju dobar skor, pobedili su kod kuće Smederevsku Palanku i Lazarevac. Tamo se teško pobeđuje, zna se kakva atmosfera. Tamo se teško pobeđuje, dobro su počeli da igraju na gostujućem terenu. Pobeda u Zrenjaninu im je bila preko potrebna za bodove, za opstanak, da kažem. Tako da igraju fanatično, predvođeni novim trenerom od pre 5-6 kola, imaju novog trenera, tako da su stvarno nezgodni, stvarno će biti prava derbi utakmica. Dobro. Naš teren, naša publika, dobra atmosfera, vidim da su svi momci tu. Tako, znači, mi imamo dobru atmosferu, svi momci vredno rade, treniramo vredno, tako da se nadam da ćemo s pomoć naše fenomenalne publike uzeti dva preko potrebne bode. Serija se nastavlja i penjamo se polako prema vrhu. Tako, penjamo se polako prema vrhu, tamo gde nam je mesto.